Mir Boži, Hristos se rodi. Ja ne znam što bih vam rekao večeras, baš ovo divno božićno veče, osim da mi je posebna čast i vrlo sam radostan što je moj vaš gost jedan od onih junaka moj kad sam ja bio klinac. Naravno i zvezdaš je. Ovim putem, s obzirom da je pravoslavni Božić i dan formiranja navijačke grupe Delije Sever, ja im od srca čestitam godišnjicu, ali moj vaš gost je čovek koji je, u pravom smislu te reči, donao tu titulu prvaka Evrope Crvene zvezde, jer je odbranio ključni penal koji je Amoros, igrač Olimpike iz Marseja, promašio. E sad, on je danas sportski direktor Fudbalskog saveza Srbije. Ova ekipa u Fudbalskom savezu koja je krenula da radi i iz pepela da diže našu reprezentaciju, uspela da je odvede na svetsko prvenstvo. Kapa dole. Iskreno se nadamo da ćemo na svetskom prvenstvu gledati neku preporođenu Srbiju, što i ne reprezentaciju koja će biti u završnici, u samoj završnici, što i ne u finalu. To su sve želje. Da li su realne, vidjet ćemo. Ali moj vaš gost, baš zato što je bio toliko hrabar kao golman i kao neko ko se nije plašio apsolutno nikakvog duela, imao je jedan kiks u životu. Ja to pamtim i to je protiv Bajerna koji je mogao skupo da nas košta, ali Bogu hvala, to se ispravilo. Tako da uvijek imao da neko da ispravi i taj neverovatan kiks koji mu se tada dogodio. No, kako god, evo, tu smo večeras da pričamo baš za Božić sa njim o tim nekim divnim sportskim temama i o svemu što krasi naš fudbal i što bi moglo da dodatno krasi. Stevan Dika Stojanović, mir Boži, Hristos se rodi, dobrodošli. Dobro veče i mir Boži, Hristos se rodi. Mogu da kažem da mi je izuzetno drago što sam večeras gost vaš i što je to baš na današnji dan. Pa hajde da krenemo od reprezentacije. Mislim da je to nešto što najvažnije. Ste sanjali uopšte ikad da ćete biti sportski radnik i da ćete nešto raditi za našu reprezentaciju? Pa, znate šta, s obzirom da sam ja ceo život u sportu i bio sam sportski radnik i bio sam sportski direktor Crvene zvezde od 2005. do 2008. godine, negde mi je to možda i sledovalo. Bio sam i, da kažem, kao igrač, reprezentativac, tako da nisam se nadao da će to tako brzo da se desi. Imali ste nesreću da ne budete baš zapaženi kao reprezentativac, golman, jer ajde, sankcije su učinile svoje, ali očigledno je konkurencija bila jača. Pa jeste, bila je jaka, međutim, ono vreme kada smo se plasirali na svetsko prvenstvo 90. godine, ja sam te godine bio proglašen za najbolji golman Jugoslavije. I Osim vas nije zvao. A nisam bio među tri golmana pozvan u reprezentaciju. Ja, bilo jasno zašto Osim nije pozvao vas. A zvao je, ne znam, Ivkovića, koji je tamo sve ono bio još. Da, bio je Ivković, Omerović i Leković. Pa dobro, to je daleko se prošlo, znači, to je njegovo pravo da pozove i da selektira koga on misli, tako da, žao mi je bilo što nisam bio deo tog tima. I posle toga su... To mi je bilo čudno kod njega, evo, kad smo se već toga dotakli, ali on je, u svoj poštovanje, on je majstor futbala, poznavalac futbala, neviđeni, ali stalno je forsirao te sarajevske igrače, Sarajevo, Željo i tako dalje, iako su to bile ekipe objektivno mnogo slabije od Zvezde i Partizana, mnogo vrhunskih igrača Crvene zvezde, na primjer, nije ugledalo reprezentaciju, jer on je forsirao, ne znam, Hadži Begića tamo ili Jozića i slično. Pa dobro, zato što sam bio trener Želje pre toga i verovatno je imao uvid u te kvalitete tih igrača, verovao im je, tako da se oslanjao na njihove te kvalitete. Tako da, kao god da uradiš, uvek bude nešto, neko je nezadovoljan. Tako da, on je ipak selektor i njegovo je pravo da odabere igrače koje on misli da treba da izabere u tom trenutku. Pa dobro, sad, bili ste reprezentativac, sankcije su učinile svoje. U tom momentu vi ste golman Crvene zvezde koja osvaja titulu prvaka Evrope. Dolazite u jednu neverovatnu situaciju, plasiramo se na evropsko prvenstvo gde nam ne daju da igramo posle. Odlazite u Antwerpen, u Belgiju, ali jednostavno taj reprezentativni put vam se nekako nije omilio. Prosto nije imao zapaženo neku ulogu. Žao danas zbog toga.
Pa da vam kažem nešto, sigurno jeste što nisam više utakmica odigrao za tu A selekciju reprezentacije Jugoslavije. Međutim, ja sam bio standardni reprezentativac od pionirske reprezentacije, znači pionirska, omladinska reprezentacija, mlada reprezentacija, olimpijska reprezentacija. Znači, bio sam član svih reprezentacija i imao sam par nastupa u A selekciji, ali nije bio zapažen, tako da sigurno da mi je žao. Pitam vas zašto, zato što je želja svakog sportiste je da igra za reprezentaciju. Mislim, ovde godinama unazad kod nas ne da nisu želeli da igraju za reprezentaciju, nego prosto igrači nisu imali nikakav osjećaj prema reprezentaciji. Ja moram priznam, kao neko eto ko gleda, kao navijač, nisu imali nikakav emotivni osjećaj prema reprezentaciji. Uopšte me nije zanimalo da li igra, ne igra. Po prvi put se sad počelo to da vraća, ne samo zbog uspeha u Portugaliji, nego osjetilo se da postoji neka privrženost prema zemlji. Ja to do sad uopšte nisam osjećao. Pa mislim da je da svakom igraču treba da bude čast da igra za reprezentaciju. Malo se izgubio taj kult reprezentacije koji sa ovim uspehom i plasmanom na svetsko prvenstvo u Katar pokušavamo da vratimo. Nadam se da će sa selektorom Stojkovićom mi to uspeti da napravimo. Pogotovo već se to osjeća i po igračima se osjeća. Kad razgovaram sa njima, svi jedno iščekuju taj poziv da dođu na skup taj koji je u Pazovi, tako da polako, za to treba vremena, ali mislim da će se i publika polako vratiti na... Je li ima neko da odbija, da kaže neću da igram i to? Ne, ne. Evo ja, mi smo 9 meseci na, da kažem, da smo na čelu te reprezentacije i stvarno svi se rado odazivaju u tom pozivu. Ali ima neka neko kaže što bre meni nisi zvao, ima li to smisla i tako, je li se dešavalo? Pa nismo imali primedbe, mi smo napravili jednu selekciju od 30-ak igrača i tu se od utakmice do utakmice se pozivaju ti igrači uglavnom. Pokušavali smo sa tom, kad smo imali turneju po Japanu, da pozovemo i druge igrače, da proverimo njihove kvalitete. Međutim, mislim da smo uspeli da iskristališemo 30 igrača koji mogu da nose zahteve ove reprezentacije sada. To moram priznam, neke od njih sam prvi put video. Sada čuo, iako pratim onako fanatizovano fudbal, ali možete da mi objasnite šta se to desilo? Gde su ti mladi ljudi bili, gde su nestali iz ove zemlje, da nigde nisu odigrali ni za Zvezdu, ni za Partizan, niti za bilo koji klub, odjednom su ponikli negde po ko zna kojim stranim klubovima i sad ih se zovu reprezentaciju. Šta se to dogodilo? Gde su ti ljudi bili? Pa verovatno, cela ta situacija u našoj zemlji, što se dešavalo i taj prokleti rat i sve to, ljudi su bili, se iselili po inostranstvu. Tako da, ti mladi igrači, dosta njih je stasalo u tim stranim klubovima. Ali s obzirom da imaju pravo da igraju za našu reprezentaciju, imaju naše državljanstvo, mi smo pokušali sad da to sve selektujemo, da gledamo, da vidimo da li oni su na tom nivou reprezentativnom, kao slučaj recimo ovog malog golmana Svilara, koji je rođen u Belgiji, ali ima naše državljanstvo. Znači, otac mu je poznati reprezentativac Jugoslavije, poznati golman Ratko Svilar. Mali je jako talentovan i uspeli smo u borbi sa Belgijancima da ga dovedemo i privolimo da ipak igra za srpsku reprezentaciju. Sam selektor Stojković, nadam se će on biti ovde na ovoj stolici vrlo, vrlo brzo, ali moram da spitam, jer on znao za sve te igrače ranije ili je to nekomu rekao, čekaj, isprati ovog malog, videli smo ga, on je naš, ima naše državljanstvo. Kako uopšte došlo do toga da sastavi i da uopšte pozove neke ljude za koje smo mi ovde prvi put čuli sad kad smo gledali utakmice? Napravljen je jako dobar tim. On je napravio jako dobar tim sa svojim trenerima. Tu je Đorović, tu je Živković, sada nam se Drulović pridružio, tu imamo malog Samenkovića, imamo trenera golmana Čumića, tako da to su ljudi koji prate sve to. Normalno na čelu sa mnom i sa selektorom. Tako da mi dobijemo ceo izveštaj, posle toga se to sve filtrira. I znali smo i mi, čuli smo i mi sigurno za to sve. Međutim, to su ljudi koji se udube u to i bolje malo sagledaju stvar na kom su nivou tu igrači. Ja razumem za te igrače neke koji su tamo odrasli, prosto porodice tamo emigrirala, otišla, ali recimo imamo situaciju sve češće da, a to slučajno i znam, da li Zvezde ili iz Partizana, iz Zvezde posebno, ja to ne razumem,
dođe klinac do kadetske ili omladinske selekcije i već tad bude prodat. Zašto se to radi? Pa verovatno zbog egzistencije kluba. Pa čekajte, ali klub uloži u njega, vajda da igra za prvi tim, da napravi njega igrača. Mi dovodimo ovde raznorazne te neke polutane igrače, ko zna odakle, iz nekih zemalja, gde je pitanje da li su ljudski futbol videli, a našu decu koja su fantastična, prodamo već u omladinskoj selekciji. Ja se slažem s vama da bi to trebalo da prođe jedan proces stvaranja, međutim, stvaranja i da dođu do tog prvog tima, gde bi bili nosioci igre. To se ono moje vreme tako radilo i tako i bilo. Bilo je dosta, da ne spominjem, recimo Stošića, Marovića, ja, bilo je tu još igrača, 5-6 igrača koji su bili ponikli u školi Crvene zvezde. I oni su bili praktično nosioci. I svi drugi koji su dolazili, oni su morali da se prilagode nama. Sad ispada da se mi prilagođavamo tim strancima. Međutim, opet shvatam iz druge strane zašto se prodaju ti mlađi igrači. Zato što kad dođe strani tim, neće da kupi, oni traže isto tako mladog igrača da bi ga oni posle još plasirali. Kao što se desilo, recimo, sa Sašom Lukićem malim, koji igra sad za reprezentaciju Srbije. Bio je u Partizanu, on je prodao sa 19 godina. Torino ga je kupio za, ok, to je... To 19 je već zrelo, ali prodaju decu sa 14-15, mislim, već ide u kadetima, on ga je tamo proda i... Pa mislim da pravilo UEFA ne može tako rano dodu van, zato što pravilo UEFA jako dobro reguliše to, da pre nego što postane punoletan ne može da ode van. Jedino ako povedu celu porodicu, pa zaposle roditelje i šta ti znam. Ali to treba su ekstremno talentovana deca da bi neko uložio u sve to. Odakle je to sumano, to pravilo da deca, već osmi razred, prva godina, ne znam, srednje škole ima menadžera, mislim. Ko je to ludilo i na šta to liči? Pa gledajte, u celom svetu igrači imaju menadžera i to je neko normalno i pravilo i sve to. Mada, upravo ja se isto slažem s vama, to sa 13-14 godina, to je stvarno rano da deca imaju svoje menadžere, treba klubovi da drže, da se posvete i da gledaju klubove i svoje trenere koji im daju određene zahteve i to. Tako da, mislim da je to jedno ludilo da dete od 14 godina ima menadžere. Ok, kad već stasa, kad već postaje igrač, to razumem, ali ovo... Imao sam priliku, upoznao sam klijenta jednog, osmi razred, ima menadžera. Kakav ti menadžer, mislim, osmi razred, čoveče Boži. Da vam kažem, ja sam se bavio tim poslom, ali nikad nisam hteo da radim to, da vezujem tako mladu decu, niti, jel, ko zna, to je bre mlado, to oni još sa Savaju, to je od 14. do 17. godine, oni se 10 puta promene. Tako da, Neko kaže da je to neka vrsta modernog janičarenja, odnosno da prosto se tako danak u krvi uzima, skoro uzimaju se deca, vrlo talentovana, ne vide svoj klub. Pa, to je opet neka vrsta rade na količinu. Znači, što više prođe, jedan ili dva da prođu igrača, kao oni su napravili. To je komercijala čista. Ja nisam pristalica toga. Znači, pristalica sam da stvarno kad postaneš igrač, treba da uzmeš svog čoveka koji će te zastupa, jer da se ne baviš ti tim stvarima, bavi se čovek u koga veruješ, a ti se baviš sa onim na terenu. A čekajte, tu sad pitanje emocije. Vi ste došli u Crvenu zvezdu 79. I otišli ste iz Crvene zvezde 91. Znači, vi ste puni 12 godina igrali za Crvenu zvezdu. San vam je životni bio da izađete na teren, da čujete sebe, da mu zvikuje ime, da ovo... Nije mi jasno, toj deci koja prolaze tu omladinsku školu Crvene zvezde, pa valjda ti je san životni očubre da zaigra makar jednu utakmicu za svoj klub, a ne da odem da me neko kupi sa 15 godina. A to vreme jeste, znate šta, ja sam skupljao sličice, recimo, u to vreme, 75. 6. 7. Znači, tad su aktuelni bili, da kažemo, ta Vladimira Petrovića Pižona generacija. Aleksandar Dika Stojanović, Pižon, Dule Savić, Filipović, Muslin i to. Ja sam tu generaciju gledao i skupljao te sličice njihove. Uvijek sam želao da budem golman.
Na kraju 79. godine mi se ostvarilo da dođem, da mogu da vidim te ljude uživo u Crvenoj zvezdi. Iako sam ja bio dete tad. Jeste se izgubili? Pa, znate šta, oni su za mene predstavljali nešto nedodiljivo. Međutim, kad nešto želiš, kad hoćeš, na neki način dođeš do tog cilja. Tako da, e sad taj osjećaj, recimo, izlazite na teren, trening sa Dikom, starijim Dikom Stojanovićem, sa Aleksandrom Dikom Stojanovićem. On u tom momentu, 79. brani finale Kupa UEFA protiv Borussia iz Mönchengladbaha. Kakav je vaš osjećaj, stajete pored takvog čovjeka, vi sad kao trenirate s njim? A to je već, ja sam već, ti prvi treninzi sa tom ekipom su bili već, posle mojih provedenih 2-3 godine u Crvenoj zvezdi u mlađim kategorijama. Tako da sam se ja već prilagodio tome i normalno bilo ti je drago i bilo je stvarno velika čast trenirati sa tim ljudima. Tako je bilo ono kao mali, donesi mi ovo? Da... Pa jeste, kako jeste. Pa to se znalo. Je. Ja ne krijem, ja sam išao na pripreme sa njima. Osjećam se, tad je Branko Stanković bio Batastane, legendar. Batastane, da. I išli smo u kameru na pripreme. Ja najmlađi tu, dete, klinac, svi odu, bace torbe, one ja, nosi torbe sa ekonomom. To nije uopšte bilo pitanje. Znaš, znao se red. Nije bilo ispod časti, to se znalo reda. Najmlađi igrači ostaju i to rade. Tako da, Je smeo igrač Crvene zvezde da prođe pored starije osobe i da ne kaže dobar dan i slično? Pošto danas vidim, čak i dođu treneri nekada, i to poznati naši treneri, da ih naši klinci i ne znaju, ne pozdrave se na treningu. Ta pedagogija ipak mora da negde postoji, mislim. A kako da ne, taman posla da prođeš pored čoveka da se ne javiš, pogotovo tako poznatih trenera u to vreme, Šekularca, Đorića, Tome Milićevića, to su sve bili i pedagozi i treneri. To nema šanse da prođe da se ne javiš. Prvo, moje vaspitanje mi nije dozvoljavalo da to ne uradim. A i drugi su isto bili stvarno... Danas vidim, prvo što ogrom broj ovih mlađih generacija ne zna trenera. Znači, nešto ne zna trenera, ne zna igrača uopšte. I kad gledam, recimo, evo, moram kažem, ja svoj život koji sam proveo na severu, Zvezdinom, ja sam znao gotovo čitave timove na pamet. I znao, otac me učio zašto navijam za Zvezdu, učio me Zvezdin legendama, učio me sve. Danas vi ne možete da se uhvatite za neka žova i legenda. Prvi put je, recimo... Znate šta, mnogo brzo se dešavaju stvari. Tako da bi ti ostavio neki pečat. Ipak moraš da provedeš malo duže vremena u toj Crvenoj zvezdi ili u bilo kom drugom klubu i da napraviš uspeh u tom klubu. Tako da, evo, sad kad analiziramo Crvenu zvezdu od postojanja svog, ti pamtiš, ja barem tako gledam, znači Rajkova generacija, Rajka Mitića, osnivanje... Onda pa posle toga pratiš Šekulara, Žajić i ta generacija, pa pamtiš generaciju Pižonovu, 79. i to, i onda na kraju 91. Posle toga sve stvari su počeli mnogo brzo da se dešavaju u Crvenoj zvezdi i u celom srpskom fudbalu. Mnogo kratko ostaju... Pa da, kako danas nekom klincu saditi šta je Crvena zvezda, šta je Partizan, zašto da navijaš za to, mislim... Pa, to je sad pitanje. To stvar vaspitanja, to je ono. Pa jeste, sigurno. Sigurno, iz kuće se to isto nosi. Kao vaspitanje što nosiš iz kuće, tako nosiš i to. Kao tebe što je otac učio, tako i mene učio otac da navijam za Crvenu zvezdu i cijela moja porodica je navijala za Crvenu zvezdu. Tako da, to isto ide iz kuće, to je stvar vaspitanja. Je bilo u kući kad je Dika došao u zvezdu i postao prvotimac, je li bilo slavlje? Pa jeste, mada je majka, nije rado me dozvolila da odem. Ja sam tad dete bio, a sad moram i ovo da kažem, da znaju ljudi kako sam došao u tu Crvenu zvezdu. 78. godine na pripremama omladinske ekipe Crvene zvezde, Milan Đorić je bio trener. To je bila generacija Milko Đurovski, Boško Đurovski, Čakalić i ta ekipa. Povredio se golman i trebao je neko da, za jedan trening samo. I Đora, jel ima neko iz lokalnog kluba samo da odradim trening? Ja sam se pojavio tu, normalno visio, gledao trening. I otrenirao taj jedan trening. Sljedeće godine na pripremu došla pionirska ekipa Crvene zvezde na čelu sa Dragoslavom Šekularcem. E, Đorović je rekao Šekiju, ima gore jedan mali golman, kaže, obrati pažnju, kaže, zovni ga, pa pitaj, porazgovaraj, mislim da je jako talentovan.
Tako da ovaj Šeki odmačnik me došao, pitao je, ima ovde neki mali golman kao ovo, ono, normalno ja opet visim na, ja sam taj. Tako da sam posle ti pripreme, ja sam 10 dana sa njima proveo pripreme, i Šekularac odmah s mojim ocem ovaj, porazgovarao, ajde odmah da ga vodimo za Beograd i ovaj, da bit će tamo smešne škole, u to vreme su stvarno vodili računa, pogotovo o školi, ti prvo je bila škola. E, to moram posebno da sam što pitam oko škole. Da je, tako evo, da... Jesu vam gledali ocene i sve to, išli u školu? Kako ne, pa kako da ne. Da se danas to radi? Ja ne znam, stvarno, mogu, nisam sad trenutno u klubu da bi mogo da znam. Ali mislim znam, dok da sam ja to... trenirao, treneri su i tekako vodili računa oko škole, da li si, da li imaš neopravdane, pa, tako dalje. Treneri su bili na roditeljskim sastancima, tako da su znali sve, mi smo bili kažnjavani. Imaš kaznu ako imaš keca da ne treniraš. Pa ne treniraš, ostaneš da učiš, tako da. Eto, da. A danas to nema. Danas čak teraju decu da ne idu u školu, nego nešto varerno velika, dopisuju. Velika greška, jer ovaj veliki broj fudbalera završi karijeru i ostane na ulici, a nemaju nikakve škole. Da bi mogli da nastave, ali i posle futbola traje život. Tako da Dede Bože, polomi nogu, slomi ruku, ne može da igra svašta više. Svašta može da se desi. Pa da. Svašta može da se desi. Ali čudni su mi roditelji koji forsiraju to. Kako to gledate da se kod roditelja javio taj neki mentalitet da otprilike moje dete sigurno Messi ili Ronaldo i on će proći ovaj, i da uopšte ne vodi račun u školi. Pa leče svoje komplekse, izgleda, da preko dece vide neku svoju egzistenciju koju oni nisu verovatno napravili. Tako da, ovaj, velika greška što tako gledaju. Dete moraš da pustiš ako je talentovano, pustiš i odeš sa treninga, kad se završi dođeš da ga pokupiš i to je to. Inače, ono, roditelji kad počnu da vise, da daju pusto sa tribine i to kako trebaju da rade. Da, znači, ne znam čemu služi na taj trener dole. To je, mislim da je Zvezda uvela jedno vrlo ispravno pravilo, a to je da roditelji ne mogu da gledaju treninge. Jako da. Ispravno. Da. Ispravno, dakle, ja se slažem s tim i ko je to uveo svakam učastiju. Dobro, e sad, došli ste u Fudbalski savez. Godine posrtanja, katastrofe potpune u našem reprezentativnom fudbalu. Moramo krajnje iskreni da budemo, navijači nisu postojali. Znači, navijači Srbije, reprezentacije, to je bilo tako da Fudbalski savez je molio, delio karte džabe da bi se došlo na utakmicu, niko nije teo da gleda. Prazna tribine, užas Boži. Da li se planira neka, sad možda je glupo, vi treba gledati taj sportski deo, ali taj neki marketing kampanja ili bilo šta, da se vratite kult reprezentacije i da ljudi počnu u Srbiji da navijaju za reprezentaciju? Pa evo vidite kako to sporo ide. Znači, posle 9 meseci, posle plasmana na svetsko prvenstvo, posle stvarno dobrih igara, jer mi smo stvarno zaslužili kroz igru, ne samo slučajno smo se plasirali. Mi smo sve utakmice odigrali ovaj, kako treba. Ali to dosta sporo ide, jer dosta godine unazad, sada ne kritikujem, ja bih volao da ljudi misle da kritikujem neko rukovodstvo pre ovoga ili trenere ili selektore, ali jednostavno nije bilo dobro. A što se lažemo, igrali su igrači gde neki menadžer traži, mora ovaj da igra i tako dalje, to je stvarno ličeno jedan cirkus i kriminal, mislim, treba budemo krajnji objekti. Pa, znate šta je, ja znam, kada je Dragan Stojković preuzeo reprezentaciju, ja sam znao da on to neće dozvoliti. I da je to jedini uslov bio, da ne dozvoli, da mu se niko meša u posao. A to igrači osjećaju. Znači, osjećaju i znaju. Jeste menadžere poizbacivali napolje, rekli ne možeš ti da se mešaš ovde, ja sastavim reprezentaciju i tačka. Pa pazi, ovde oni mogu da imaju svoje menadžere, imaju svoje menadžere. Pa, ali, sporno, ali ne mogu da utiču oni na tim, nema šanse. Pa ne, ali dolazi ovako neki menadžer, kaže, vidi, ne, mora da mi ubaciš nije, ovog nije, i tako. Nije, jer oni jako dobro poznaju ovaj, Pixija da niko neće se mešati. Da taj tim koji izađe, ja sam siguran i znam 100% da je on sastavio, da mu niko nije suflirao, ni ok, on se konsultuje sa trenerima, konsultuje se sa mnom, popričamo, ali znanje je njegova. Znači, on odredi tim, on njegova vizija i to je to. Tako da igrači to osete i zato mu veruju. Vidite da su... Koliki autoritet on ima generalno? Pa veliki. Veliki. Ne samo u tom sportskom delu, mislim da ima veliki autoritet u celom savezu. Pa, ja kažem, dok sam bio klinac, meni je Pixi bio
božanstvo, ono, mislim. Kada kažeš Dragan Stojković, Pixi, kakvi to, slediš se živ, sve moguće postoje od onog u prirodnoj veličini, u tempu što je bio i tako. E sad, ovi igrači sad što igraju za reprezentaciju, sad imate jednog Tadića koji igra u Ajaksu, Sergeja Milinkovića koji je u Laciju, fantastičan. Znači, plejada vrhunskih igrača koja u svojim klubovima je jako dobra, ipak, koliko je Pixi za njih autoritet danas? Da li oni smeju njemu nešto da kažu da mu protureče ili kad on kaže moraju da ćute? Pa znate šta, Pixi ne zavodi diktaturu tamo. On je stvarno napravi jedan jako dobar pilot s tim igračima i sve što im je rekao, rekao im istinu. I da kažem ono prosto, on se njima ne uloči. I nema potreba da se uloči. On je jedno veliko ime, jedan od najvećih fudbalera sveta, da kažemo. I tvrdim da u onom periodu kad je on igrao da bio najbolji igrač sveta. On kad dođe i kad nešto kaže, on čak i pokaže to njima i oni njemu veruju, jednostavno mu veruju. Tako da je on sa tim svojim stavom zadobio veliki autoritet kod igrača. A šta konkretno on njih traži? Kako njih motiviše? Šta on ima pred utakmicu kaže da bi iz njih izvukao taj maksimum? Pa jednostavno, ako se sećate... Ako se sećate, prvo on je sagledao to sve i vidio da su stvarno sve vrhunski igrači. Oni igraju u vrhunskim klubovima Evrope, ali tako? Naši ovi igrači... A uvek za reprezentaciju su igrali katastrofu. A kad dođu kod nas, znači, to je samo trebalo uklopiti, napraviti svaki šraf, staviti na svoje mesto. On je to uspeo, on je, znači, imao tu viziju. Tako, a drugo, sećate se njegove izjave. Pa nemaju oni krila, kaže je. Ja lete oni, kaže je. Ovi ostali Portugalci, Francuzi, šta ti ja znam. Tako da... U početku je to malo teže išlo, s nepoverenjem, normalno. Međutim, kako su stvari tekle, kako smo utakmice dobijali, oni su počeli da veruju u to i opustio ih je. Traži igru, od njih traži igru. Taj pristup mi se jako dopada u redu, mislim, teško sad i možete se nositi, primjer, Crvena zvezda kao klub ili Partizan, teško sad i možete se nositi, ne znam, sa Liverpoolom sadašnjim. Ali opet to, nisu oni vanzemaljci, tu od krvi mesa ljudi isto dišu u vazduh kao i vi, piju vodu, mislim, ne vidim razloga što sad bi se plašio nekoga. Jeste, ali je nama mnogo lakše da kažem u reprezentaciji da sastavimo tim i da napravimo ono što hoćemo. Mi imamo stvarno selekciju, kad kažeš selekciju, probrane igrače koji igraju u vrhunskim klubovima Evrope, dok Zvezda i Partizan ti klubovi tek selektiraju i prave timove. I još nisu na tom nivou, ovi imaju dosta međunarodnih utakmica za sebe. Tako da, njih je trebao samo osloboditi. Pixi traži igru, traži lepotu u futbalu. I on je uspeo od njih da izvuče ono sve što on je zahtevao. I oslobodio ih je straha, jednostavno pogreše, nije problem. Evo ja da vam kažem pred utakmicu Portugalu, kada je držao sastanak, da kažem, ultraofanzivno igra, opet sa tri štopera pozadi, sve ofanzivni igrači, dva ofanzivna, ova spoljna, špici, šta te ja znam. Prilično veliki rizik. Veliki rizik, ali je rekao, ok, i ako primimo go, ranije je bilo primimo go i to je kraj, završena utakmica. Pa nema veze, samo polako. Tadić je rekao, samo kaži, primimo go, polako, smiri ekipu, nastanemo što hoćemo. I to se sve dešavalo. Imali smo kroz istoriju gore stvari, damo gol, čak i povedemo lepo i 2-0 i onda izgubiš utakmicu i sve povlačiš neke taktike. To je sve u glavi i to je ono što sam ja rekao isto, a i mnogi se složili u reprezentaciji, kaže, joj, da smo dobili Irsku, trebao bi nam bod protiv Portugala. Ja rekao, te kalkulacije stalno su nas koštale. Znači, stalno svaku utakmicu ideš da dobiješ. Pa da li ćeš, mi smo u Irsku išli da dobijemo. A smo odigrali nerešeno, ako smo odigrali fenomenalnu utakmicu. Nije tragedija, svako ti je rekao bravo, je li tako? Posle utakmice. E, tako smo i vamo. Idemo da dobijemo svaku utakmicu. Sad možemo i da izgubimo, ne znamo, možda nam dan ne bude, možda ne uspijemo da sprovedemo to što smo zamislili. A ima li šanse to vrstu nekog nemačkog mentaliteta u fudbalu da mi uvedemo ovde? Fudbal se, šta znači to? Fudbal se igra dok sudija ne svira kraj. To jeste. To jeste sve, ali... Evo, Bayern je vama pokazao tu Beogradu tada. Da, a to je bilo utakmica. Ali tada je Ljupko i rekao, na poluvremenu, mi smo vodili 1-0 i imali smo dosta šansi prvo problema, ako se sećaš. Kako ne? Ko to može zaboraviti? I Deja, i Binić, i šta ti ja znam, nismo to iskoristili. I na poluvremenu Ljupko kaže, samo se vi zezajte, kaže, ovo su Nemci, vidjet ćete. I stvarno nam se okrene posle toga. Nego zaslužili smo mi tu pobedu, jer mi smo tri poluvremena bili bolji od Bajerna.
Pa dobro. Tamo i ovdje. I u jednom ste mogli da uprskate sve i zdravo doviđenja. Da. Tako je, ali opet ove, ima neko ko pravi raspored, izgleda. Božja volja. Kaže, zaslužili smo to da. Pa tako, dobro. Da. Pa, mislim, ja isto kada ono slušam, ona Džajićeva generacija, pa kaže, sjajno smo odigrali protiv Nemaca evropsko prvenstvo. Prvo poluvreme nikad bolje u istoriji, ali koliko to interesuje, piše se rezultat, Nemačka je prošla dalje, mislim, tako da... Jasne. Rezultat na kraju... Da li Pixi može da uvede to ovaj, kod naših reprezentativaca i kod naših igrača? Kaže, ljudi, igra se do 9, dok se svi sudija ne odsvire. Nema predaje, ideš do poslednje lopte, gaziš, grebeš, tučeš, pa, sve dok se ne završi. Mi smo to dokazali u Portugalu. Znači, najteža i najbitnija utakmica. Znači, do kraja smo odigrali. I uspeli smo da damo taj gol na kraju. 90. minuta. Znači, tu smo bili Nemci. Da, to je to. Eto, konačno mi da tako prolazimo. Tako je. E sad, mnogi kažu da veliki treneri nikad nisu bili veliki igrači. Mada ima izuzetaka, ali ovaj... Cruyff, recimo, sa Barcelonom je uzeo titul prvaka Evrope. Ali ovaj, to jeste nekako tako. Maradona je bio u Argentini, nije ništa uradio. Obično se kaže da ti veliki igrači zapravo smatraju da svi ostali mogu da izvedu ono što on može da izvede. Jer Pixi nekako to uspeva sebe da tu spusti i da... Po meni, ja ne pamtim našeg s ovih prostora boljeg veznog igrača u istoriji ofanzivnog veznog igrača. Ovaj, sa to što je on mogao da uradi, da li ovaj shvata da možda neko ko igra na toj poziciji danas baš ne može to da uradi? Pa Pixi nikad sebe ne istura i ne gleda tako. Ovaj. On se totalno prebacio i sad stvarno gleda s aspekta trenera. I tačno sagleda šta koji igrač može. I tačno mu nađe mesto i postavi ga tu gde treba. I zna šta može da očekuje od njega. Tako da, ovaj, mislim da je sazeo kao trener. Pogotovo to je tim boravkom u Japanu i u Kini. Ovaj, uspio je sebe da prebaci iz tih igračkih dana da bude trener, znači ne da budem igrač i dalje da mislim, e, to može, te ja bi to uradio ovako i onda da igračima pridikuješ šta bi ti uradio. Ne, nego zahteve imaš te, mislim da to možeš da uradiš i tako da oni veliki treneri pokazuju i još njegove mogućnosti daleko veće. E sad idemo u taj Katar, ja moram priznam u redu sve lepo, promocija futbala, sve to jako fino, ali taj odlazak da se igra svetsko prvenstvo u sred futbolske sezone u novembru mesecu, to mi je potpuno nenormalno. Mislim da će igrači da pocrkaju u pravom smislu te reči, jer igraš u jeku si futbolske sezone, igraš ovaj svetsko prvenstvo, nejasno mi to skroz, ali ajte. Malo mi je čudna ta promocija. Da li mi možemo to da se prezupčimo i da prihvatimo takvu situaciju? Pa kako svima, tako i nama. Mada ja mislim da će teže da im bude kad se budu vratili sa svetskog prvenstva. Jer onda napori nastavljaš prvenstvo svoje. Pa. Jer mi, oni su negde na iz toplog opadnoću nekoj da... Pa nije, to vreme će tamo biti jedno 22 stepena. Nije velika ovaj... Nije ide to, u Kataru, nisu, u Katru, pa da. Kažu da idu do 30 stepeni, mislim, toplo je opet, kako dok nešta da vraćaš ovde neki minus na hladnoću. Pa, zato i kažem, verovatno će im biti teže posle svetskog prvenstva. To samo svetsko prvenstvo, ovaj, oni su spremni, dakle, iz takmičenja idu, imamo od prekida, znači, tog do početka svetskog prvenstva imamo samo 10 dana, pa ključe tih 10 dana treba samo da ih odmoriš, da ih pripremiš. Nema nikakvih priprema za to. Ko što je ranije bilo, po mesec dana vodiš na pripreme, pa... Ovaj, tako da će to jako brzo sve da se izdešava. I mislim da tu neće biti problem njima da odigraju ovaj... Što mora to tako? Prvenstvo. Zašto to svetski fudbal pomalo se prema tim igračima ophodi robovlasnički neko? Pa vidite sad i ovu ideju što je bilo da se igra svake dve godine svjetsko prvenstvo. Znači, suludo, ovaj, to je suludo i pretvaramo se u komercijalu skroz. Tako da mislim, izgubilo bi draž da je to svake, ipak svake 4 godine, pa se 4 godine pamti koji je svjetski prvak, evropski prvak. Tako da ovaj, mislim da je to mnogo napora za igrače. I teško je naći kalendar da to igraš. Treba putovati, treba igrati, treba se spremati, treba se odmarati. Tako da i ovako je prenatrpan sad s ovim. Meni je bilo jezivo, mislim da je to bilo svetsko prvenstvo, ne ovo sad, ne ovo što je bilo u Moskvi, nego prethodno. I Messi u jednoj situaciji
gde dolazi do toga da završava akciju, otiše lopta u golaut, nije važno, dolazi do reklame i povraća. Koji su to jezivi napori, koja je to strahota, da li baš moramo da dovedemo igrače do te situacije, da padaš u nesvest tamo, da evo imali smo sad i ovog Eriksena na evropskom prvenstvu koji je umalo nije kolabirao. Imamo situacije da na treninzima igrači umiru. Zašto to? Zašto to neko tolike fizičke napore traži tim ljudima da to zaista je prevršilo sve moguće granice? Znate šta, to je sad profesionalizam i to je sad... Pa ne znači, treba da umreš. Evo posebno, ne znači, ali... Kažem opet, to se je pretvorilo u komercijalu dosta, tako da... Pa igrati igrači zadovoljstva ili igraju zato što im je to profesionalno obavezno? Pa oni su prvo počeli igraju i zadovoljstva, sigurno. Pa danas kad si... Posle toga je i profesionalna obaveza, ti si potpisao neki ugovor tamo. Pa ne, ali koja emocija njemu... Pitam vas zašto... Pa ima je, znate šta, ti kad igraš fudbal, kad voliš fudbal, ti uvek ima emocija, tako da tu sigurno ne igraš bez emocija. Da, tu, aj sad ako... Pogotovo kad igraš za voljeni klub, kad igraš za repsaciju svoju, tu je... Mi to sve gledamo na televiziji, kao jo, što je to lepo, pa jo, super, blago tim igračima. Međutim, mnogi ljudi nemaju pojma, život jednog futbalera je katastrofalno težak. Znači, on ima strašne obaveze, ne pričam karantini, to porodica trpi, nikad vikendom nisi kod kuće. To je strašno, to, znači, to ljudi ne razumeju koliko to zna da bude odricanje, jako teško. Zašto vidite samo onaj krajnji rezultat, utakmicu i kao, aj, pobedili. Pa ja, da ne pričam, znači, ti ne možeš da izađeš u kafanu, ne možeš da izađeš sa društvom, ti moraš slušaš ovaj, da poštuješ šta ti trener kaže. Da li dolazi nekada do situacije da ti mladi igrači, pošto tada u naponu snage u godinama, hoće da izađe, hoće da nađe devojku, hoće šta god, da li dolazi do situacije da zaista psihološki negde skrenu? Pa bilo je slučajeva. Bilo je slučajeva da ne može da izdrže tu torturu, da kažemo. Tako da dosta njih je i ostavilo fudbal zbog toga. Međutim, ima i dosta fudbalera koji su jaki, koji mogu da izdrže sve te napore i psihički treba da si jak da bi to sve izdržao, tako da... Koliko godina profesionalnog bavljenja futbolom je dovoljno po vama? Zašto? Da, zaista ostvarite negde nešto i da, eto, možete zaradite i da prosto sve živite zavisi. Neki normalan život. Sve zavisi. Bilo je dosta igrača koji odigraju i po 15 godina profesionalno, i ne ostvare, ne obezbede egzistenciju. Bilo je manje koji su igrali pa obezbede egzistenciju. Tako da sve je to individualna stvar. Ali šta je ono napon snage igrača? Od koje do koje godine? Pa sada, ja mislim da... Govorimo igračima, golmanima ćemo posebno. Da. Pa imaš igrače koji sazreju i sa 20 godina. Imaš neki koji su tek 23-24 godine sazrevaju. Tako da to je... I ko je ono limit gde on mora, prilike, već polako razmišlja da prestaje? Pa tu je negde 35. godine, ono već, ja mislim da je to već organizam zasićen. Pa i teško može... Ima ekstreme koji igraju i dole. Pa dobro, mislim, ima u 50. u Engleskoj su, mislim, igrali tako, ali to nije normalno po meni, jer kad imaš 35 godina, ne možeš ti isto trčiš koni sa 20, znači nema šanse. Zato i kažem, tu je neki veći limit. Ali kod vas golmana je nešto to drugačije. Golman je... Čak što je stariji, to je ovaj... Kao vino, a što stariji, to bolje. Tako da. Pa dobro, ima tu negde istine. Nismo izrabljeni što se trčanja tiče, ali smo izrabljeni drugim stvarima. Znači, jedan golmanski trening, kad bi neko odgledao, vidio bi šta je. Ja dok sam trenirao, pogledam u golman i lakše mi život bude to. S obzirom da će sin da ti bude golman, vidjet ćeš kako će se, vidjet ćeš. Da, vi ste krivi. Šalu na stranu, ali da, to voli. I to moram da priznam da ste vi onako posebno fela ljudi, to baš mora čovjek da voli da bude golman. Da, moraš da voliš. Ja sam isto, kada me pitaju kako, ja sam od početka golman teo samo da budem. Znači, ne postoji ništa drugo. Meni je to bilo onako golman 11 igrača, ali ta 11 je poseban dres, pa upečatlji, pa ga vide na terenu, tako da to je mene vodilo... Ali kad kiksne gol, svi pričaju njemu da drvlje kamenje. To je tako. Što kažu, golman jedan kiks i svi vide, a centar for 10 promašaja, nije bitno, idemo dalje. Pa, to je to. Je li taj kiks, recimo, protiv Bayerna, je li vam obeležio karijeru? Pa jeste, ali pozitivno, da kažem. Sad svi pričamo o tome...
A smo prošli dalje. Sa nekim, da kažemo, humorom. Znaš, svi pričamo kako mi je ta noga prošla, ovaj lopta prošla kroz noge i sve to. Međutim, da nismo prošli, to bi verovatno bilo za mene... E, to sam teo, ja ne volim tu alternativnu istoriju, ali recimo, jeste razmišljali nekada da nismo prošli... Pa, verovatno, ne bi bilo ovako sjajno i bajno, kao što je se završilo na kraju, pogotovo što su poslije osvojili taj kup šampiona i to sve. Ali, verovatno, to je jedan kiks gde nekome prelomi karijeru. Ste znali kad stajete na gol i Amoroso kad izvodi penal da ćemo odbraniti? A, nisam znao da ćemo odbraniti, ali sam znao u koju stranu šutira. Znao sam da šutira u tu desnu stranu golmanovu. Ja sam vodio tu neku evidenciju igrača gde ko šutira. I kad sam otvorio, vidio sam Amoroso, tri penala je šutirao, to što sam ja pratio, i sva tri je šutirao u desnu golmanovu stranu. Međutim, on je tad šutno idealno, poluvisoku za golmana, koja je idealna za odbranu. Tako da, A ste znali da ćemo osvojiti? Jeste osjećali u sebi osvajamo 100%? Pa nismo znali, ali taj Maš je tada u tom vreme imao stvarno ekipu fantastičnu. Ma de, pa to je bila skup neviđenih asova. Tako je. Međutim, znate kako je, nama je cilj bio kao da uđemo u finale. To je bio cilj postavljen u klubu. Međutim, ti kad dođeš do finala, tu ti je trofej, zašto ne bi pokušao da ga uzmeš? Ma ne, to ne. Ja neče, da... na svetu najviše mrzim drugo mesto. Ne postoji ništa gore kad si drugi. Tako da, Čak i bronzana medalja nekako ti draže, ali okej, znaš, isposi i igraš za treće mesto, ali drugi, ne postoji ništa gore. Mi nismo pružili tada lepu igru za gledalce, ali smo cilj ostvarili. A to je i bio od trenera Ljupka Petrovica cilj. Nama je on rekao na jednom momentu, kaže, hoćete da igramo kako smo do sad igrali, lepo, otvoreno, da pokušamo dosta golova da damo i šta ti znam, ili da igrate kako ja mislim da treba da igrate, da uzmemo trofej. A ako onako igramo, verovatno ćemo ga izgubiti, kaže. I onda kad je rekao kako ćemo igrati, svi smo u čudu bili, kao kako se branimo je pozadi. A to su igrali, recimo, Marsije. On je dosta igrao, prepusti inicijativu protivničkoj ekipi, izvučete, vodilo to vreme fenomenalna duga lopta, brzi Papen, Abedin Pele, brzi, u dva poteza reše utakmicu. Tako su Milana izbacili, tako su izbacili Spartak iz Moskve, četvrtfinalu, polufinalu, tako da smo to sve mi sagledali i mislim, u stvari, trener je to sagledao i onda smo mi to pokušali da preozmemo. Jezda smo par puta pokušali sa Binom da istrči i to, ali nije bilo lepo, nisu ljudi navikli na igru Zvezde takvu, ali cilj je ostvaren, uzete. Imali smo sreću, nije fiks igra od početka. Pa to je sada... Ajde. Pa jeste, ima tu istine, dosta. Nije igra od početka, nije to šutni penal, to je sve istina. Hvala mu. Na neki način je... Eto, on kad bude bio ovde, pričat ćemo i to sa njim, ali... Kogod je bio vrhunski veliki igrač, ali nažalost nikada nije došao do velikih trofeja, to je... To je neki usud koji ga nosi, plus povrede koji imao. A tvrdim da je u tom momentu bio najbolji igrač sveta. Jeste. On imao pek sa tim povredama, tako da... To je veliki problem bio u njegovoj karijeri. Ajde malo o golmanima. Ajde. Prosto moramo da to pričamo, jer ako neko može da da mladim golmanima savjet, to ste vi. Golmani se danas teško prodaju. Katastrofa, znači, mnogo truda mora da uložiti, ne znam kakav vrhunski golman da budete, da biste se prodali. Ajde odmah da ti kažem odmah da je to istina, ali u moje vreme je bilo tako, teško su se prodavali. A još ono moje vreme, kad sam igrao, tad, recimo, tad si bio i u Belgiji, Nemac je u Belgiji bio stranac. Onda su mogli samo tri stranca klubovi da imaju. Pa golma nikad ne mogu se prodati. Kad, to je bilo naučna fantastika da je golma ode. A mi smo opet imali golma na inostranstvu. Da, to je tačno. E sad, kako ta motivacija uopšte klinaca, koliko je danas da budu golmani? I da li radite s nekim uopšte? Trenirate neke golmane? Mislim, pokažete im neke osnovne stvari? Ne, ja se time nisam teo bavim. Zašto sam prošao sve to što sam prošao kao golman, tako da nije me to privlačilo da radim sa golmanima. Mogu da dam savjet, mogu da vidim, to sve stoji, ali nikad nisam imao želje da radim golmanima. Što?
Znam šta je to je. Tako da, napora, rudarski posao. Tako da. Pa dobro, ali... Dosta sam prošao kroz karijeru kao golman da bi nastavio i dalje da izabijem se. Pa dobro, sad ih trenirate, što? Ma nije baš tako, treba šutirati loptu tu, nije. Tu si isto aktivan. Treba opet da pokažeš golmanu i pad i sve. Tako da, dosta je mu telo bilo izrabljeno da bi nastavio i dalje da ga izrabljeno. Pa dobro, ali sad opet, ako ćemo uvek tako da gledamo, pa ko će onda ovim mladima da pokaže nešto? Pa ima golmane, ima tu koji rade i koji su želeli to da nastave da rade. Tako da imamo mi dobre trenere golmana. Mm -hmm. Tako da, evo sad u reprezentaciji Čumić je ovaj trener golmana, tako, koji je bio bivši golman i radio je. Tako da ima i u klubovima ima dobrih trenera. Tako da to ima. Moja želja je bila nešto drugo i... Šta je po vama idealan golman? Visina? Ne mora da znači. Bitno je da bude elastičan, gibak i da ima brzu reakciju. Sad visina mogu i niski golmani sa postavkom da anuliraju to da li je nizak ili visok. Pa da kažu da danas, i kad pogledate na utakmicama, uglavnom visoke golmane traže, evo Noer, evo ne znam, ovaj... Bekir, evo, mislim... Pa više traže golmane sada koji znaju dobro da igraju nogom. E, pa i to je tačno. Jer se u sadašnjem futbalu golman je... On je zadnji igrač. Golman je jedna, da kažemo, martinela. Znači, višak u začetku akcije. Tako da, ovaj... Što ranije je bio slučaj? Pa, menjaju se futbal, sistemi se menjaju. Sada je došao taj, da kažem, totalni futbal. Vidite kako ekipe izađu visoko gore da napadnu, da pokušaju u tom prvom delu da uzmu loptu. Mada moram da kažem da nekako meni se više svidalo ono pravilo kad golmanu možeš da vratiš i da on uhvati loptu. To kad je uvedeno pravilo da... Mirniji si onda kad za golmanu uhvati. Pa ne drhtiš. Pa ne samo to što ne drhtiš, nego nekako ipak to ima smisla. Ovako kad mu vraćaš, pa on onda mora odmah da izbije, nastane panika, nastane svašta. Ne dopada mi se to, ali je okej, tako je sad kako je. I tačno, golmana se traži da bude čak i odličan igrač. Ja, može to se spojiti? Pa može, može. Na sve, uglavnom golmani znaju da igraju. Nekada nisu imali pojma. Znači, u tome, jel' da pojem, da... Evo, ko je pričao, ono, Prekazi je pričao za Borotu, kažu, nije znao da šutne loptu ljudski, kaže, a ne da igra, kažeš. Da, da. To je sad sve, u svoje vreme, tad nisu bili zahtevi da golman igra. Ovo što ti pričaš, vrate ti uhvatiš rukom i degažman. Degažman ili rukom baciš loptu, tako da. Sad su zahtevi drugi. Sad se sve ubrzava. Da, znači, fudbal se i dalje ubrza. I dobro, moram priznam, podloge koje se igraju danas i onda kada ste vi trenirali, lopte, sve drugačije, brže lopta. Sve drugačije. Koliko je to važno? Koliko ljudima uopšte je to bitno? Mislim, mi slabo to sad hvatamo ko gleda sa strane, ali to je neverovatno. Same podloge kako se menjaju, čak dresovi za golmane, gde sa onim štitnicima, sa svim onim čudima, golman izgleda kao hokejaški golman, mislim, kad izađe. To sve je potrebno tako, mislim. Zašto se to radi? Pa jeste, kako da ne. Ovo sam malo prije smo i rekli, da fudbal se menja. Dakle, teško mi je porediti fudbal moje vreme, pogotovo pre mog vremena i sadašnji fudbal. Fudbal je napredovo, tako da teško je uporediti to sve. Lopte su brže, podloga je brža, ravnije, brže se igra. Tako da, verovatno se i sadašnji igrači golmani prilagođavaju tome. Tako da sigurno da je potrebno. E sad, ono što je naš kolega Dejan Anđus ovde neretko vodi emisiju i on ima takozvani sportsko-politički komentar. On je patentirao to. A ajde objektivno, sport i politika. Sport, može li sport bez politike? Vaše iskustvo. Pa, znate šta, ja stvarno ne bih volio da se mešam u politiku, ali opet kad sagledam, mislim kod nas u Srbiji teško da to može. Bez podrške, evo sad konkretno reprezentacija, bez podrške države ne možemo da funkcionišemo. Jedino što je dobro, što sad stvarno nemamo mešanje političara
u rad Saveza. Sad će neko reći, bio vam je Vučić u avionu. Bilo to zaista iskreno? Ali to nije mešanje. On je čovjek došao iskreno, nam je rekao ono što osjećao, kao navijač. I kao predsjednik države, normalno. Što je normalno? Što je meni normalno da jedan predsjednik države podrži svoju reprezentaciju. Ne vidim ja tu ništa loše. Pa nije, ali... Nije on rekao, je, ajde igraj ovaj, igraj onaj, sastavi ovaj tim i šta ti ja znam. Ali na svetskom prvenstvu, recimo u Moskvi, odnosno u Rusiji, tamo su bili i Makron, i Kolinda, Grabar, Kitarević, i Putin je dolazio, to... Šejciovi iz Emirata, svako živ je bio tamo, Angela Merkel... Sad, to kao je okej, okay, ali ako dođe Vučić da podrži reprezentaciju, nije okej. Okay. Nije jasno zašto se to... Zato i kaže, meni uopšte nije to ništa čudno. On je čovjek došao kao simpatizer svoje reprezentacije. Kao predsjednik države i normalno je onda ti da prvi podršku. Pomaže država finansijski da... i prosto i savez i reprezentaciju. Imali te podrške? Pa gledaj, nama sad trenutno... to bi više na ovo pitanje mogu da vam odgovore generalni sekretar ili predsjednik, vede predsjednik, jer oni su u tome. Ja sam išao u sportskom delu. Ali mislim da trenutno nam nije potrebna ta podrška države u tom smislu, finansijskom. Više nam je potrebna u nekom drugom smislu. Kao ovo što je bila, recimo. Da nam se ne meša niko u rad. Da nam se političari ne mešaju, da imamo tu neku vrstu zaštite, da ljudi koji pokušavaju tako nešto znaju da država stoji iza cijelog tog projekta. Znači, stoji država, bre, hoćemo da napravimo reprezentaciju, da bude bre, čista fudbalska i da ima uspeha u svetu. A vrlo zanimljivo, ajde kažemo, od kada je ovaj sistem vlasti i tako dalje, Zvezda evo igra šestu godinu, igra Evropu. I to je, evo sad je i prezimela, na proleći igra Ligu Evrope, sa prvog mesta ide. Partizan takođe konferenciju igra, što bi naš kolega Dejan Andjus rekao, kaže, u inat raznim ljudima koji su ih onako malerisali, oni su se plasirali i otišli dalje. Reprezentacija sa prvog mesta odlazi u Katar. Znači, realno, fudbal napreduje, fudbal ide... I to, a opet neko stalno nešto pocenjuje, opet neko kaže, jao, pa to ne valja ništa, ne razumem šta hoće, o čemu se radi? Pa, znate šta, ja sam dugo u ovome, ovo su fantastični rezultati, znači i klubski i reprezentativni što se fudbala tiče. Ti imaš dva kluba koji su se plasirali da igraju na proleće da nastave takmičenje. Imaš reprezentaciju što kažete vi, plasirala se sa prvog mesta, znači nije se plasirala slučajno, nego stvarno se videlo kroz igru i kroz jednu moć je pokazala da može igrati zapaženu ulogu tamo u Katru. Nije mi jasno šta to ne valja. Stvarno... Sad, kad biste prognozirali, evo ja ću suditi, ali Zvezda ako prođe osminu finala, do polufinala ide. Partizan, ubeđen sam da je do polufinala, a mislim da i reprezentacija bi mogla doći do polufinala. Slušaj, iz tvojih usta Boži uši, da svi dođemo do polufinala, to je stvarno onda... Ovako mala država, da kažem, sa tako velikim uspehom u fudbalu bi bilo stvarno... Da ne bude na nekog izmalerišem, ali prosto mislim da postoje realna šansa. Šta, ovo što si ti rekao, Fiksi se ne bi služio s ovim samo, kako polifinale, kao što je rekao, kako eventualno da idem u Katar? Hoću da idem u Katar. Ne, kažem, tako ne, i ovo, ajde za reprezentaciju, i da mislim da postoje realne opcije, ali što, pa što da ne, i finale da igra, mislim, nije sporno, Hrvatska igrala, pa šta sad da, mislim. Pravda. A tvrdim da ova naša reprezentacija da je trenutno bolja od Hrvatske. I mislim da bismo mogli da ih dobijemo bez problema, ali nadam se tog straha neće biti kad se izađe. Ma nema straha, kakav strah je to. To je nestalo odavno. Liga nacija, kako ćemo proći? Pa znaš, najteža je grupa od svih grupa, jer imamo Švedsku i Norvešku. Ozbiljne skandinavske. Da, tako da mislim da... Kažem opet, ambicije su da budemo prvi. To je selektor izjavio, rekao je da je teška grupa, ali njegove ambicije su da budemo prvi u Ligi nacija. Tako da pokušat ćemo da nastavimo ove dobre igre iz prošle godine. I da napravimo isto takav rezultat koji smo napravili prošle godine. Počinju pripreme, mislim, za evropsko prvenstvo, kvalifikacije...
Ne, ne, mi imamo sad dve prijateljske utakmice u martu. Igramo sa Mađarskom 24. marta i sa Danskom 29. marta. Pa onda u junu imamo četiri utakmice Kupa Nacija. U septembru imamo dve utakmice. I posle imamo pripreme za svetsko prvenstvo. Znači, mislim, pripreme, verovatno ćemo boraviti negde 7 dana i posle toga idemo u Katar odmah. A za evropsko prvenstvo... Pa ne, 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 ali zašto? Nismo učesnici već toliko, koliko dugo. Mislim da bi bilo veoma važno se nađemo na narednom evropskom prvenstvu, bez ovo ćemo sad... Pa ceo plan je da se plasiramo i na svetsko i na evropsko prvenstvo. Dakle, Pixi potpisao ugovor sa Savezom do kraja 23. godine. Tako da, i očekujemo to i radit će se na tome. Tako da, a moje iskreno mišljenje, teže je bilo plasirati se kroz ovo takmičenje za svetsko nego za evropsko. Jer će tamo biti dva tima će ići direktno na evropsko takmičenje iz grupe. A ovde je bio jedan ide direktno. Tako da, mislim da je da možemo da budemo u ta dva. Mislim da bi bilo veoma važno da odemo na evropsko prvenstvo i da tu što bolji rezultat ostvarimo, kad bude da naravno sve to došlo, ali... Daćemo sve o sebe, a to ćeš u razgovoru sa selektorom, ko bude bio ovde razgovarati o tome. Od ove sada kostura tima koje imamo, da li će se planira da se još neko dovuče ili je to što je... Pa mi ovaj kostur imamo, to je naš prosek godine reprezentacije 25,5. Znači, mi našu reprezentaciju imamo mladu, imamo za narednih 5-6 godina da svi koji su sada mogu da igraju. Sad ne znam, Tadić je jedino koji je stari igrač i to dok li će moći onda da izgura sve ove zahteve. A mi pratimo stalno igrače i stalno dajemo šansu nekom novom da vidimo da li može da se uklopi u ovo. Tako da sigurno će biti tu još nekih imena da im se da šansa da se probade. Prati već neko polako? Pa prate se stalno, svi naši igrači se prate. Svi naši. I rekao sam da mi imamo taj tim trenera koji non stop gledaju utakmice i stalno dobijaju, i oni dobijaju izveštaje i dojave, ima tu igrač, ima tamo. E sad opet, da se ne lažemo za našu reprezentaciju, kad selektiraš, to je 30 igrača. Ti moraš da nađeš, znači moraš da znaš za tog igrača, jer to je igrač koji igra u velikom klubu. Tako da... I ne znam kako pravilo kod nas učestvo... Ne verujem da možemo da uzemo nekog igrača iz treće lige tamo i da kažemo, on je dobar igra za reprezentaciju. Mislim, to je malo neozbiljno. Da, to se slaže sa... Mada evo sve kada pogledate, Mitrović igra za Fulham, on je championship engleski, tako da nije... Pa dobro, ali je bio i premijer igraš i ipak je Mitrović dokazan igrač, tako da to ne mora da znači. Ali kod njih se nešto čudno dešava, Fulham svake godine uđe i ispadne, mislim da je lukrativni razlog. Mnogi ne znaju, premijer ligaš kad ispadne dobija novac, kao da bi se vratio sledeće sezone i to ne male pare dobije. Velike pare dobije. A onda oni sledeće godine se vrate i tako to zarađuju konstantno od tog ispadanja i upadanja u premijer ligu. Ali dobro, mislim da je to razlog što tako rade, ali opet što da kažete, da, on je igrao u premijer ligu. Ma igrao i premijer ligu i on je dokazan reprezentativac, mislim, on najbolji strelac naše reprezentacije, tako da tu se ne postavlja pitanje uopšte da li treba da bude pozivan ili ne. Ne, ne, pa to je potpuno izlično komentarisati, ali... Samo je pitanje da li je u formi ili nije u formi, to je... Pa dobro, evo u Portugalu ni igra od početka, ali dao gol kad treba, tako da... Pa nije, imao je jedan mali problem sa povredom, tako da nismo hteli da rizikujemo. Selektor mu je rekao da će početi sa klupe, pa ćemo da vidimo kad bude bilo potrebno. Bilo je potrebno drugo poluvreme, rekao mu je sada... Igra je pa šta se desi. Tako da imaju povredu malo zadnje lože. Se vratimo na naš fudbal, prognoza, dobro naravno kod Zvezdaška, očekujemo kao i da budemo prvaci opet, ali 5 bodova Partizana ispred Zvezde, vaš komentar? Pa ništa nije izgubljeno dok se ne završi prvenstvo. Ima dva derbija, tako da ostalo je Zvezdi da se bori, da stigne Partizan da ne dozvoli... Da ga Zvezda stigne, tako da biće interesantno do kraja, sigurno. Tako da mislim da ništa nije završeno. Bez obzira što mnogi kažu, 5 bodova zostaju, gotovo je i šta ti da. Ima dva derbija, ima Partizan još utakmica da igra u domaćem prvenstvu.
Tako da, oni su oborio, Zvezda... Partizan je oborio rekord u Evropi, nije izgubio ni jednu utakmicu na strani. Mislim, moramo mi to malo da promenimo, da može se desiti Zvezdi i Partizanu da izgube od nekih slabih ekipa. Evo Zvezda od Surdulice dva puta. Tako je. Gubi bodove. Tako da to, i to je normalno, i onda to će uvesti u neki kvalitet našu ligu i naš fudbal. Pa eto, da se vratimo i dok ste vi igrali, mislim, nije... Zvezda jeste bila šampionska generacija, prvak Evrope, to nije bilo to ni malo sve, ono ideš tamo neku Tuzlu ili u Osijek ili u Skoplje, ili tako, pa te tamo i stresu i to kad si šampion, mislim. Ljuka, gledao sam skoro, da li to bilo 89. kad smo bili sa Šekije prvaci, mislim da smo imali 7 izgubljenih utakmica u prvenstvu, da smo imali ne znam koliko nerešenih utakmica. I bili smo prvaci Jugoslavije. Znači, dok se to ponovo ne vrati, da ti možeš i da izgubiš utakmicu, ok, igraš ti dobro, ali izgubiš utakmicu, da nije to tragedija. Nego jednostavno da, to je tako. Zvezdina generacija, kad je bila prvak Evrope, zapravo još tad nije postala, ali to je ta generacija. Prvo ili drugo kolo se igralo u Sarajevu protiv Želje, Nikola Nikić i ekipa, 3-0 bilo za Želje. Tako je, znači... bio sam učesnik te utakmice, tako da znam jako dobro sve to. Znači, 3-0 za Želje. Tako dok se to ne dovede do toga, mi smo doveli našu ligu, da, Partizan i Zvezda, čim jedan kiks na jednu utakmicu, gotovo, ovi su prvaci, na šta to liči, to stvarno više nimalo smisla je. Slažem se sa vama, ali prognoza, ko je prvak na kraju? Pa ne bih smeo da se usudim da kažem ko je prvak, ali bih volao bude Crvena Zvezda. No, Zvezdašta. Ja sam Zvezdašta, je najnormalnije. A kako u savezu između Zvezdaša i Partizanovaca? Ali ima sad, nekada je to bilo ko pas i mačka, mržnja, nepodnošljivost, netrpeljivost, kako je danas? Imamo jako dobru saradnju, stvarno... Nažalost, jedna legenda Partizanova je preminula nedavno, radi se o Moci Vukotiću, ali... Sjajan čovjek. Da. Sjajan čovjek i stvarno imamo jako dobru saradnju, nema to. Svi smo, ok, oni su Partizanovci, mi Zvezdaši, ali smo podredili sve to reprezentaciji sada. Tako da je interes reprezentacije, stvarno... Znači, sa Bjekovićem može se sarađati. Pa, moje lično iskustvo, ja stvarno imam dobru saradnju sa njim, nema nikakvih problema. Tako da... A inače, dok ste vi bili igrač, druženje s igračima Partizana, i kad pogled ovo danas, gde prosto ne postoji nikakav kontakt između Zvezdi Partizana i stalno neke prepirke, kako je na to gledati? Pa, mislim da nije to baš normalno, jer ja sećam ove... U moje vreme, Goran Stevanović je stanovao blizu mene, tamo na Senjaku smo zajedno stanovali, i sećam se derbija toga. Kada je mi dao golčinu s 30 metara, ali vole je bio... A mi smo dva dana pre toga sedeli na klupi ispred zgrade i pričali o... Tako da, hoću da kažem, družili smo se. Mislim, Zvezda dobila bilo... te derbi 3-2, to je kup bio, ali je kup pa... Utakmice, da jest, kup utakmice, ali on je dao golčinu s 30 metara, onaj. Fenomenalno gol, polu vole neki, da, tako je. Mm-hmm. Tako da, ali to je sve bilo, onako, okej, na terenu se znalo, to, borba bila samo takva. Mislim, van terena smo se ipak na neki način, da kažem, družili. Nije to neko druženje bilo sad da smo... Izlaziš sa zama, ali smo poštovali i respektovali jedni druge. A danas? Zašto ovako mora da bude netrpeljivost između dva kluba, da dolazi do takve mržnje, tenzija? Stalno po svakog derbija ide, idu saopštenja, ide svašta nešto. Čemu to? Stvarno ne znam, jer sam dosta vremena poslije 91. promjene u stranstvu, a drugo, i nenormalno je da toliko policije bude, a u moje vreme bilo, ne znam, 10-15 policajaca s pendrekom samo, a sada idu čitave brigade, žandarmerije i stalno je problem. Tako i to da, na manji broj gledalaca. Da mi ne bi trebalo toliko da bude mržnje između dva kluba. Treba da bude rivalstvo, treba da pobedi, da, mislim, voliš da pobedi tvoj tim, ali baš toliko mržnje da bude, to je malo nenormalno. Mnogi ne znaju, Dika Stojanović je, pored tog velikog finala koje sa Zvezdom osvojio, imao još jedno finale, a tu duše Kupa Kupova, znači vi ste golman koji imao dva evropska finala. To drugo finale ste izgubili sa Antwerpenom, Parma vas je pobedila 3-1, ali ste doneli tada neverovatnu radost najstarijem belgijskom klubu. Znači, ljudi ne znaju, Antwerpen je najstariji. I to kraljevski. Zato sam spitao malo pre ono sport i politika. Kraljevski klub. Royal Antwerp klub, da. Jeste. Da li vas pamtu Antwerpenu danas i odete li nekada? Imate neki kontakt? Mogu da kažem da stvarno smo
Antwerpen, to je njegov najveći uspjeh bio na međunarodnoj sceni. Znači, to finale Kupa Kupova, to smo igrali 93. godine na Wembleyu. Izgubili smo 3-1, ali mogu da kažem da oni taj uspeh gledaju, čini mi se isto ko Zvezda što gleda uspeh osvajanja Kupa šampiona, oni gledaju taj uspeh tamo, to finale Kupa Kupova. Jer mi smo te godinu pre toga osvojili Kup Belgije i pamte me, tako da jako se dobro osjećam u Antwerpenu, ja sam tamo dobio dvoje dece, rođeni su u Antwerpenu, tako da kad odlazim u Antwerpen, nekako imam osjećaj kao da dolazim u Beograd. Niste osjetili derbi sa Beršutom, ali... Ne, to je gradski derbi, međutim, u to vreme kad sam ja bio, Beršut je bio treći ligač. A ba, ljudima, da pojasnimo generalno ta netrpeljivost između flamanskog i valonskog stanovništva u Belgiji i na klubskom tom nivou, sportskom, koliko je velika i koliko je mržnje između valonskih i flamanskih klubova? Pa, ja nisam osjetio to na terenu. Međutim, postoji ta podela između Valonije i Flandrije. Flandrija, to su ljudi, flamanci. Oni smatraju da su to seljaci. Međutim, seljaci koji su zauzeli gore luke sve, od Briža, Antwerpena, Ostendea i taj deo, Gent i to, i koji su sada daleko moćni finansijski od Valonaca. U Valoni su bili rudnici. I dole su oni dovodili uglavnom Italijane, Portugalce da budu radna snaga. Sad dole ti rudnici su zatvoreni i to je sad velika netrpeljivost. Jer daleko bogatija je Flandrija od Valonije. Znam, bio sam nekoliko puta u Belgiji, pa znam kako je to. Zapravo, to je netrpeljivost neka između, aj kažem, Holanđana i Francuza, mislim. Čak sam jednom doživio jednu situaciju u Briselu. Zamolio sam da mi neku deklaraciju prevede neka devojka, deklaraciju na nekom proizvodu u prodavnici, i ona samo ovako, no, that is on Netherlands, to je na holandskom, nije to uopšte ni da razmatra. Pa to sam mislio da ti kažem, recimo u tom flamanskom delu, Sad je i nemački postao zvanični jezik u Belgiji. Ali gore, na bilo kom jeziku da se obratiš, engleski, francuski, flamanski, nemački, ljudi će stupiti komunikaciju. A u valonskom delu, ako ne znaš francuski, ma kaki, neće da pričaju. Samo francuski, to je to. Da, to je vrlo zanimljivo. Inače sam to doživao i u njihovom parlamentu, to moram kažem. Imate posebne flamanske, posebne valonske sobe, i ne kontaktiraju jedni s drugima. Znači, to je, ja nisam mogao da verujem da postoji, ja ne znam kako te država uopšte opstaje, oni se stvarno ne podnose, ali baš na to na sportskom planu, mislim, veliki su rivaliteti između klubova. Pa jesu, dole Liež, standard Liež i to su, ovo je Charleroi, to je taj valonski deo. Gore su Gent, Genk, Antwerpen. E sad, Anderlecht je tu negdje na pola puta. Kako to gledate da su baš ti klubovi u Belgiji, eto, Standard, pa i Antwerpen, pa godine ne mogu se vratiti u život. Znači, potpuno su marginalizovani. Anderlecht tu još se drži negde, ali generalno potpuno katastrofa tih velikih belgijskih klubova koji, evo, decenijama već ne mogu budu šampioni. Pa, meni je najveće razočarenje Anderlecht. A mislim, od momenta kada je Van der Stok prodao klub, to je poznati njihov čovek koji je napravio i stadion, po njemu nosi ime, napravio taj Anderlecht velikim. Mislim da posle toga je počeo veliki pad Anderlechta. Moj Antwerpen je 96. godine ispao u drugu ligu i, boga mi, tek je sad se vratio, tek ovih godina ima neku ulogu u belgijskom futbolu, da kažem. A tu je najstabilniji bio klub Riž, koji je godinama igrao i Ligu šampiona i uvek je bio prvak. A koji? Kao epizodista Ligu šampiona igrao. Znači, ništa nisu značili posebno. E sad, mislim da je tu najozbiljniji klub i stvarno najveći klub je Anderlecht, koji bi trebao da se vrati na stare staze. Tako da vidjet ćemo to sad. Hvala na ovom lepom razgovoru i moram kažem, puno sreće u radu sa reprezentacijom. Nadam se da ćemo se što više radovati. Bogu hvala. Hvala vam. Eto, čujemo.
Čuli ste, dobro razmislite o svemu. Bila je jedna divna, lepa sportska emisija. I nadam se da ste uživali. A do nekog sledećeg viđenja, ja vas onako zaista toplo pozdravljam. Navijamo naravno za našu reprezentaciju, navijamo za Srbiju, bodrimo naše sportiste, obavezno to pratimo i uvek budite uz kanal Objektiv TV. Svako dobro, gospoda.